I pozdrav svima i dobro došli u novi video. Danas je ponedjeljak, mada vi ovo gledate u utorak, ali ja tada sam već na putu. Tako da, hajde da analiziramo trenutnu Bitcoin situaciju. Dakle, u ovom videu ću generalno najviše pričati o ceni. I malo ćemo komentarisati čak i čarta, verovali ili ne. Tako da hajde da počnemo od čarta. Ovo je trenutna situacija i evo u ovom trenutku smo probili tih 33.000 i ono što ovde, da kažemo, najviše brine u suštini je to što nema nikakvog buy voljuma ovde. Nema ga već neko vreme. O tome sam pričao u live-u. Vidite ovde, sell, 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 prodaja, ovde kao neki mali buy, ali to ništa nije uradilo. Nikakva aktivnost, ovde opet, to je bilo ono vreme, znači, suštinski nema neke kupovine ozbiljne. Nama treba jedan ogroman buy candle da nešto izvuče, a toga očigledno nema. Sa druge strane, ono što treba pogledati je naravno jednodnevni čart i ono što smo više puta pričali ovde, kada probijemo ovu liniju, obično idemo daleko, daleko ispod. I ono što je do sada bila ta neka lekcija je, pa evo prikazat ću vam nekoliko primjera. Dakle, ovde kada smo probili i praktično bili odbijeni, išli smo daleko ispod. Ovde smo probili, ali smo se vratili i onda je bila neka aktivnost, znači, dakle, pad ispod, pa probijanje, pa pad ispod, pa smo probili, znači nijednom nismo bili odbijeni od linije. Međutim, ovoga puta na liniji i evo ga taj odbitak. Kada nismo mogli da probijemo ovaj resistance, idemo daleko dole, manje više identično kao ovo, dakle, to je na čartu šta je trenutno. E sada, ono što je dodatno negativan faktor je ako vi pogledate ovo, mi kada smo imali ovaj ovde drop, gledajte ovaj ovde deo, mi sada uopšte nismo toliko oversold. Dakle, i dalje veliki nisu prodali velike količine. Pogledajte vi ovaj ovde pad, jeste da on bio brži i sve to, ali mnogo je bio veći sell-off, kao i ovde. Dakle, kao i ovaj ovde deo. Trenutno, mi smo nekih 30.000, skoro ništa posebno nije bio veliki sell-off u smislu količine prodaje. Tako da, ako gledamo tu stavku, ima još puno prostora za pad, minimum do ovde. Ono što najviše, da kažem tu dodatno, brine je ono što sam pričao u live-u u nedelju, a to je ovaj ovde deo. Dakle, vi ovde ne vidite, znači ne postoji nikakva istorija trejda između 20 i 30.000. Mi kad smo probili 20, otišli smo na 30 i više se nikad nismo vraćali. Zašto koristim 20? Znači, to je high prethodnog bull marketa. Zašto je ta linija ponovo bitna? Zato što nikada se u istoriji nije desilo da padnemo ispod prethodnog all time high. Dakle, nikada. Znači, ako odete nazad u neka vremena, ovde smo na primjer bili na 3000, prethodni je high bio valjda nešto 1400, tako nešto, i nismo otišli ispod toga, nikada u istoriji nismo otišli ispod prethodnog all time high-a. Tako da je ovo izuzetno neizvestan deo. Sada, šta sve utiče, šta se dešava, naravno, Crypto Fear Index, ono, Extreme Fear, svi uplašeni, niko ne kupuje i tako dalje. Zašto ljudi ne kupuju? Zato što, ja mislim da je sada mnogo veći problem u tome što nisam prodao da kupim jeftinije, nego što nisam prodao da izađem iz ovoga. I mislim da u takvoj nekako, da kažemo, u tom nekom mentalnom sklopu očekuješ, svih sada govori idemo niže i tako dalje, očekuješ i ne želiš da propustiš priliku da kupiš još niže i onda dosta ljudi jednostavno stoji sa strane. Ja opet kažem, mnogo više para sada ima u kriptu nego ranije. Ako pogledamo, evo sada top 10, jedan stablecoin, drugi stablecoin, haha, imamo dalje treći stablecoin, četvrti stablecoin. Znači u 11 kriptovaluta 4 su stablecoini. Tako da samim tim mnogo više stablecoina ima. Ako uradimo recimo ovo, možemo da brojimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, praktično 8 stablecoina i ovaj zadnji je na nekom 70. mestu. Tako da mnogo stablecoina ima, znači mnogo para ima koji može da uđe odjednom u tržište, a te pare stoje sa strane i čekaju. Šta je još bitno? Koje su neke negativne dodatne stvari koje
treba pogledati, to je naravno DXY indeks. Dakle, dolar kida. Znači, u apsolutnom bulu vidite ovde, to je uvek bilo negativno za Bitcoin, barem u zadnjih nekoliko godina. I možemo da vidimo apsolutno razvaljivanje dolara. To je negativno. Drugo, idemo Nasdaq. Evo ga. Ovde, znači, indeks, uglavnom su tu te kompanije i tako dalje i tako dalje. I šta se dešava s Nasdaqom? I on je u slobodnom padu. Dakle, vidite vi koji je ovo pad. Znači, apsolutni haos. Priča se o recesiji, priča se o takvim stvarima i odmah je naravno velika panika i zna se da će ponovo podizati kamatne stope i to je ono što sam pričao ranije u klipu kada je kao Bitcoin skočio, ali rekao sam da nema razlog za skok i da ono što je rekao Fed je negativna vest i da to mora da se odrazi na cenu. I sada to naravno vidimo. To se odražava na cenu s jedne strane. Idemo dalje u našu analizicu. To je jedan deo. Drugi deo, vi imate, poslije ćemo altove da spomenemo, ali GBTC. Dakle, vi možda kupujete Grayscale Bitcoin Trust. On je trenutno nekih 24,8% niže od cene Bitcoina. Tako da imate praktično 24,8% jeftiniji način da uđete u Bitcoin. Po ovome, Bitcoin koji se ovde kupi vredi nekih 25.000. I ljudi ponovo prodaju deonice GBTC-a, čak i ako Bitcoin tamo vredi 24% manje. Dakle, i to je negativna stvar. Zašto to tako vredi? Zašto je drugačije Grayscale? Malo je šira priča da ne ulazim u to. Svakako Grayscale ima godišnji fee od nekih 2%, dosta institucija to ulazi i tako dalje, i malo više ovih poznatih tradera sa Wall Streeta i tako dalje. I oni otprilike uzimaju nekih 2% godišnje, što znači da ako uzmete to u obzir, oni uzimaju oko nekih 13.000 bitcoina godišnje. Sad, postavlja se pitanje, evo čak i pao malo, 25 smo prešli. Zašto bi sada neko kupovao ili prodavao ovakav trust kada nije baš direktno povezan sa Bitcoin cenom? Pa zato što postoji šansa da ako se odobri Bitcoin Spot ETF, ovo vam je onda jednako Bitcoinu. Što bi značilo da ste kupili 25% jeftinije i dobili praktično 1:1 kasnije. Ima tu još nekih fora, kažem da ne ulazi, malo je kompleksnija priča. Ima jedan dobar klip o tome, pa ću vam staviti to u opisu ko želi da istraži dalje. Tako da da, i Grayscale koji je na 25%, opet se prodaje. Tako da i to treba da bude jedan negativan indikator koji bi trebalo realno ispratiti. Što se tiče altova, mislim, očekivano ispumpavanje, jedini pozitivan danas je Lido DAO, zašto? Zato što izlazi na Binance, u njemu smo pričali u stvari pre 2-3 klipa, da treba obratiti pažnju, sve ostalo prilično dole, Cardano 65 centi, idemo da idemo što se još dešava, evo ga Engine daleko ispod $, Mana 11%, pazite, Polkadot 12, Helium 12,5, Chainlink, evo skoro još malo pa ispod 9, Cadena ispod 3, Ape, evo polako se vraća na 10, Cosmos ispod 15 i tako dalje i tako dalje. Znači, altovi kao i uvek u beru prolaze daleko lošije nego inače. Šta treba raditi? Koje su neka moja predviđanja, iako su ona vrlo nezahvalna? Mislim da ćemo u nekim narednim danima ili nedeljama morati da imamo jednu pumpu na gore i to će biti dobar način da se zove sada recimo kupovine uzme profit. Znači, uzimajte profit ako tržište skoči. Jer ako imamo sad skok sa recimo 29 na 34, 5, 6, nećemo ići odmah na all time high. Sigurno ne u ovakvim tržišnim uslovima. Potencijalno ako se završi operacija ili rat kako god, ko je na kojoj strani u Ukrajini, ako se to završi na vreme i ne nabiju nam opet pandemiju od septembra, možda može da se desi jedan obrt, ako se tu negdje stabilizuje inflacija, možemo da imamo dosta bullish vesti i da to onda krene malo na gori i krene u neki oporavak. Ali ako gledamo sad neki dugoročni godišnje čartove, realno je da 2024. je sledeći pravi korak, ali normalno ne treba sad spavati 2 godine, to bi bilo suludo, ali ako pogledate, to je to. Dakle, vi ako vidite, ovo je taj neki period odavde, dovde je bio bear,
To su praktično 2 godine i mi smo odavde do ovde imali bull i to su praktično 2 godine, a bull je malo kraći bio. Ovde je po meni bilo drugačije u smislu da ovo ovde se ovde nije desilo. Znači, ova ovde dodatna pumpa se nije desila ranije. Tako da, što se toga tiče i što se tiče svega, treba biti oprezan, kupovati pomalo, nikako all in i prodavati obavezno u bear marketu treba uzimati profit. Znači, kupili ste nešto, uzmite malo profita, ne morate sve da prodate što ste kupili, za slučaj da se ono malo dugoročnije pokrene pozitivno tržište, ali uzimajte obavezno profit i taj profit onda koristite ako slučajno pademo još niže, onda imate još više novca da kupite nešto što je sada još jeftinije. Tako da, to vam je to što tiče ovog videa. Ako vam se dopao, ostavite like, vaš komentar na situaciju slobodno dole, pa se vidimo u sledećem klipu.